Idemo da vidimo duha. Gde mu je kačke? Dignite mu kačke. Čoveče, evo moj kačke. Ujebote, ovo pravi duh. Pomoć! Čoveče, što mi se piše od ove galame. Ček sad da vidimo, snimamo vas malo. Ko je lepši? Slušajte, Gde je Goran? pravi duh, ovo je pravi duh. Ja ne mogu više da izdržim. Opišat će se u gaće straha. Mamo mija. Mamice. Jebote, Mulo duhu.